Manifestaciju Petrovačka noć svojim glasom ulepšala je Jelena Tomašević, koja je u Crnu Goru stigla samo dan pošto je sa suprugom Ivanom Bosiljčićem proslavila 3. godišnjicu braka. Mnogo me pitate, šalim se, obzirom da oboje radimo, nekako ova godišnjica je prošla radno, uspeli smo da nazdravimo i da čestitamo jedno drugom, ali mi ćemo otići na jedno lepo putovanje u Portugal vrlo brzo, pa eto, tako ćemo proslaviti. Kad ne bude tvoje ljubavi, izgubiš sve. O trzavicama i svađama popularnih supružnika pisalo se naširoko, a pevačica im je odgovorila intervjuima u kojima tvrdi da Bosiljčići imaju idiličan odnos. Obzirom da sam vrlo kratko u braku, ja ne mogu da pričam o braku kao o nekoj instituciji i da dajem savete mladim devojkama, prosto za sada je sve, hvala Bogu, dobro i lepo se slažemo. Ne lomi mi led, vodu nema, ne soli mi ranu. Tekst mi je potpuno enigma, ali smatram za sebe da nisam baš tako glup, ali mi to zaista počne kukuruzu spavankom. Nakon izjave Ace Lukasa u ekskluzivu u kojoj je Tomaševićkinu pesmu Oro nazvao kukuruznom uspavankom, medijska prašina nije prestajala da pada. Konflikt je dodatno podgrejalo Lukasovo naknadno pojašnjenje. Je mama rekla goli pupak s dijamantom kad se vidi poziva na seks. A goli pupak s dijamantom kad se vidi poziva na seks, vrlo jasno i glasno govori o čemu se radi u tekstu. A ovo klasije kukuruz, ovo nuna, nina i to... Ipak ti treba malo vremena da vidiš o čemu se radi, koga tu u kukuruzu ljulja, ne ljulja. Nema tu što da se komentariše, on je čovjek sve rekao, tako da hvala na komplimentima. Probudi me. Kako je Aca ishvalio Jelenin glas, pitali smo je da li bi sa njim snimila duetsku pesmu. Pa iskreno nemam tih ambicija, nisam nikada razmišljala o tome. Tokom odmora u Portugalu posetit će i Lisabon, gde će 12. septembra održati koncert na poziv fanova Evrovizije.